Dobro jutro, još jednom, evo mi smo stigli do naše redovne rubrike Novine Plus. Ovoga jutra, pored dnevne štampe, predstavit ćemo i knjigu Ljubavnici od trešnjevog drveta, a i čućemo šta to podrazumeva i kako izgleda biti ratni reporter. A sa nama je ovoga jutra Tanja Bulatović, književnica, prevodilac, bivši novinar i ratni reporter. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro, hvala. Dobro jutro, evo, jeste imali priliku malo da se štampe prelista ujutru? Ne, ja ujutro samo pijem kafu. Dobro, evo onda posle kafe evo i novina. Krećemo od večernjih novosti. Na naslovnoj strani nema plate bez suđenja, nešto više tome na strani 5, no pre toga na strani 2 čeka se 20 zakona. Skupština Srbije će sutra započeti drugu sednicu u 2013. godini, na kojoj će poslanicima razmatrati 20 zakonskih predloga i drugih akata. Tako će Skupština Srbije na zahtev 138 poslanika razmatrati predložene zakone o podsticajima u poljoprivredi, o državnoj pripadnosti i upisu plovila, kao i izmeni zakona o zaštiti vazduha, o platama u državnim organima i javnim službama, o trgovini i o žigovima. Evo, malo nešto više o tome možemo da... Po iskreno rečeno, mene iz čitave ove priče o poslednjih prvo ovoj sad najavljenoj sednici parlamenta, jedino interesuje taj predlog zakona vlade o uvođenju GMO u dozvoli zapravo za upotrebu GMO u našoj zemlji. To me jako zabrinjava s obzirom da je to jedna tema kojom se sada bavim. Ovo ostalo ne mogu reći da naravno što pratim. Dobro, evo prelazimo sada na Informer, na naslovnoj strani. Dramatičan zaplet u samom vrhu države. Toma zna ko se talio sa Šarićem. Predsednik Srbije Tomislav Nikolić od službi bezbednosti dobio nove dokaze o Šarićevim ljudima u vrhu politike. Nikolić zapretio da će leteti glave svim Šarićima, a nešto više možemo pročitati na stranama 2 i 3. Predsednik Srbije je dobio najnovije podatke bezbednostnih službi o kontaktima ljudi iz samog vrha srpske politike s Darkom Šarićem. Predsednik je odmah po dobijanju ovog izveštaja rekao da će zbog Šarića leteti glave pod znacima navoda. Odgovornost treba da snose svi iz vlasti za koje se dokaže da su na bilo koji način sarađivali sa Šarićem. Svakome za koga se dokaže da dostavlja informacije ili upozoravao, odnosno održavao bilo kakav kontakt sa Šarićem, a želi da bude čovek koji vodi narod, neka leti glava, naglasio je Nikolić koji nije govorio o konkretnim imenima. Jel imate možda neki komentar na ovu temu? Znate šta, ja sam godinama bila novinar i bavila sam se političkim novinarstvom, posle sam bila i ratni reporter. Izvesnu vrstu, da kažem, društvene angažovanosti sam zadržala. Mislim, naprosto to je verovatno na neki način imanentno mom biću. Međutim, ja se ne bavim iskreno rečeno toliko našom političkom, dnevno političkom scenom. Tu neku svoju društvenu angažovanost fokusirala sam više na neke globalne teme kao što je ekologija, zaštita životne sredine, kažem, borba protiv genetski modifikovanih organizama i tako dalje. Ne mogu da kažem ništa da se specijalno novo dešava. Mislim, sve su to neke stvarčice koje smo... Danas se dešava ovo, sutra se dešava ono, sve je to takozvani Matrix Reloaded, znaš. Dobro, evo jedna tema o kojoj se priča nešto više od dva meseca. Spomenik pao, tenzije ostale. Posle više od dva meseca prepucavanja između srpskih vlasti i lokalne albanske zajednice, žandarmerija je juče ujutru uklonila sporni spomenik albanskih ekstremistima u centru Preševa. Pa meni prvo uopšte nije jasno kako je taj spomenik postavljen. To je očigledno da država nema kontrolu nad svojom teritorijom, to jeste vlada, vlast, kogod već to sprovodi. Ja sam za to da lokalne samouprave imaju, naravno, svoju autonomiju, ali ipak treba voditi računa šta je u skladu s ustavom ove zemlje, šta ne. Tako da, ne znam, pročitala sam sinoć negde da je to... Da je uklonjeno i da je to, koliko sam ja čula, urađeno na jedan prilično kulturan i civilizovan način. Drago mi je što nije bilo nikakvih dinamita i tome slično. Evo, napravit ćemo sad, malo ćemo da povežemo sa ovom temom i da vas pitamo prosto kako je to sve izgledalo, koliko dugo ste bili ratni reporter i odakle ste sve izveštavali? Pa ja sam čitavu 1991. godinu provela u Londonu
I u to vreme već je bila počela ta neka, da kažem, histerija antizapadna i provela sam čitavu godinu pokušavajući da objasnim mojim tamošnjim prijateljima šta se zapravo ovde dešava, a nisam ni sama najbolje znala, naravno, jer sam tamo. I onda sam kao došla na 15 dana u zemlju, pa mi se onda više nešto nije vraćalo nazad, prema da sam mogla da se vratim. Tada je započeo taj rat u Bosni. Ja moram, priznam, pošto sam ja inače ovako borac protiv raznoraznih mitomanija, ne volim lične mitomanije, ja nisam otišla ni iz kakvih nekih specijalnih razloga, osim iz jedne, verovatno nekog mladalačkog avanturizma. Kao, eto, tu mi je rat na 40 km od mene, pa kao, kako sad da ga propustim, mislim. Idem da vidim kako to izgleda. Međutim, kad sam došla tamo, čitava ta priča me je toliko usisala u sebe, zaokupila sudbina tih ljudi koji su bili prepušteni praktično sami sebi. Govorim o sudbini običnih ljudi, ne govorim šta su radile vojske, šta su radile paravojne formacije, šta su radili političari. Mene je tamo prvenstveno zanimalo kako onaj običan svet, običan čovjek doživljava sve to, i to me do te mere, da kažem, usisalo bukvalno u sebe. Da je bilo teško i vratite se. Molim? Da je bilo toliko teško da se vratite nazad. Da, i kad god sam se vraćala, jer znači čitav jedan period ja sam malo išla pa se vraćala, išla pa se vraćala, mislim na ondašnju Jugoslaviju, onu smanjenu, kako god hoćete. I ovdje mi je bilo jako teško da se priviknem. Vjerovatno je to svima koji tamo budu neko vreme. Mislim, to je sudbina svakog ratnog reportera, da se onda neko vreme teže snalazi u miru. Međutim, nekako sam osjećala, posebno u trenutku kad je narod u Republici Srpskoj sam sebi bio, nekako, neverovatno je to bilo. Oni su doživljavali to da kogod je odavde tamo se nalazio, kao da imaju praktično svu podršku ovog sveta. Za njih je to bio veliki jedan doživ. Mislim, izuzetno snažna neka podrška. Onda sam rekla, u redu, ako nema niko druge, evo ja ću da budem ovde sa vama. Pa postojala neka doza straha kod vas? Pa naravno, da vam kažem nešto. Mislim, u ratu se verovatno jedino ludaci i psihopati ne boje. Ja ne znam koji normalan čovjek se ne boji. Međutim, čitava priča u tome jeste da se prevaziđe, znači, taj strah koji vas parališe, koji vas čini paničnim. Znači, da naprosto to svedete, da držite pod kontrolom. I da ne pravite, naravno, paniku vojnicima oko sebe, ljudima, jer onda šta ste uradili, ništa. I na koji način ste izveštavali? Pa ja sam bila, znači, novinar u to vreme svih onih nekih, u ono vreme, znači 90-ih, najznačajnijih časopisa, magazina, od Duge preko, bože, samo da se setim, dobro, ima ih mnogo, da. Bila sam freelance, ne znam za koga nisam. A onda sam negde 94. odlučila da se sasvim prestanem i baviti novinarstvom, jer sam shvatila da je to jedna tema koja je, to sve što se dešavalo iziskuje zapravo da se o tome napiše knjiga. Tako da sam onda skupljala građu i kasnije sam i objavila knjigu o tome. Kako se knjiga zove? Knjiga se zove Godine posle, knjiga priča, izašla je pre 10 godina, tako nešto, prošla je jako lepo. Tu ste objedinili sva svoje iskustva? Da. Nisam sva. Mislim, o ratu može čovjek da priča dok je živ, ali posle, ko doživi rat više nikad ne bude isti. Međutim, ono što ja obično govorim jeste da onaj ko je bio u ratu zna kako je, pa ne mora ništa da priča, a onaj ko nije bio, uzalud mu priča, te ništa neće shvatiti. Da, evo mi da se vratimo na današnje teme. Da. Davno je to bilo i nekad što pre zaboravimo to. Jeste, ja se zaista nadam, jer rat je jedan užas koji ljudi zaista ne mogu da zamisle. Mislim da, posebno kod nekih usijanih glava mladih, o političarima da ne govori. Mislim, uopšte svetskim, gde god, rat je profit. Oni tako i posmatraju ratove. Ali strahote koje doživljava običan čovjek, to je zapravo ono što samo ljudi koji, znači, odu tamo i vide to, na kraju jedino mogu i da pišu antiratnu prozu. Da. Evo, društvene teme, nema plata bez sudije.
U Srbiji najmanje 45.000 ljudi svaki dan odlazi na posao, ali se plati i nenada. Još pet puta toliko na zarađeni dinar čeka i po nekoliko meseci. A kada bi za to krivično odgovarali, kako predlažu sindikalci, hiljade poslodavaca bi završilo iza rešetaka. Dakle, 45.000 radnika u Srbiji ne dobija platu, a kod njih 250.000 plata kasni. I šta je sad tu novo? A stižu novo poskupljenja. Da, ovaj narod trpi, da očito ne postoji neka socijalna svest kod naših građana da se pobuni protiv takvog stanja, dogod se ne razvije. Nismo kao navikli, ali tako? Znate, pogledajte, u Sloveniji su zbog mnogo manjih stvari podigli maltene ustanke u drugim nekim državama. Nažalost, ja uvek govorim da kod Srba je socijalna svest, građanska svest na jako niskom nivou. Znači, Srbi će se pobuniti kada im pokradu izbore ili tako nešto, ali da godin kradu iz džepova, kao nema veze. Mislim, u fazonu sad ćemo mi da se dovijemo na neke druge načine. Tako onda raste ovamo siva ekonomija. Poslodavci znaju da je to tako, vlada zna da je to tako. Dogod neko ne izađe na ulice masovno, a to se verovatno neće dogoditi, ne verujem da će se išta bitno promeniti. Dobro, što se tiče poskupljenja koje smo malo čas spomenuli, zbog struje i gasa stiže novi talas. Šta će biti skuplje? Povrće, voće, vrtići, struja, gas, cigarete, alkohol, grejanje, mleko, meso, ulje i putarina. Navedeno je ovde koliko odsto će šta biti skuplje od navedenog. A mi sada da vidimo što ima još što tema. Ima nešto veoma bitno. Naravno. Kralj sutra stiže u Beograd. U pratnji unuka mladog princa Aleksandra, posmrtni ostaci kralja Petra II. Karađorđevića, juče su avionom iz Čikaga stigli u Cirih. Srpski konzulat u Cirihu i švajcarske vlasti sutra ujutru će potpisati administrativni dokument o prenosu kraljevskih posmrtnih ostataka u Srbiju. Time će i posljednja birokratska prepreka oko vraćanja posmrtnih ostataka kralja u otadžbinu biti otklonjena. Pa ne mora baš u svemu da ima mišljenje, jel' dobro. A onda ćemo sad da predstavimo. Ja sam vas samo pogledao, ako hoćete vi kažete nešto. Vi ste se izjasnili, dobro. Evo, sada ćemo da predstavimo knjigu vašu, Ljubavnica trešnjivog drvete, i da obradimo tri najbrža gledalca koji se budu javili na broj telefona naše redakcije 2600151. Dakle, dobit će po jedan primjerak knjige Ljubavnice od trešnjivog drveta 2600151. A ja ću sada da vas zamolim da nas malo onako uputite o čemu se radi u vašoj knjizi. Ja sam od onih pisaca koji, nažalost, ne umeju da pričaju baš najbolje o svojim knjigama. Pa evo, potrudit ću se. Znači, moja ideja je neka bila, kad sam počela da pišem tu knjigu, da dam neki, ajde da kažemo, skromno, jeli, skroman doprinos svemu onom što se dešavalo u tom 20. veku, tako nesrećnom 20. veku koji su obeležili konclogori, dva svetska rata, pa zatim raznorazni filozofski pokreti, pokreti za ljudska prava, pokreti za prava žena i tako dalje, hippie pokreti, sve ostalo, rock and roll. Ja sam imala neku, znači, ideju da dam jedan uslovno rečeno presek svega toga što se dešavalo, naravno iz ovog aspekta ovde, naše zemlje i našeg naroda. Međutim, pošto ja nisam filozof i pošto nisam sociolog i psiholog, nego sam prozni pisac, to se jedino može ispričati kroz sudbine običnih ljudi. Znači, kako se to sve prelamalo, da kažem, preko običnog čoveka, običnog manje više, uslovno rečeno. Tako je tu došlo do, znači, jedne priče koja počinje, ona se, znači, uslovno rečeno dešava 99. godine u oči samog NATO bombardovanja, ali je, znači, provučen kompletan 20. vek i ne dešava se samo na prostoru, znači, naše zemlje. Imamo likove iz Amerike, imamo likove iz raznih krajeva sveta i ispričane su neke, znači, ljubavne drame, zato se i zove Ljubavnici od trešnjevog drveta, ljubavne drame, ljubavne priče ljudi koji na izgled nemaju
nemaju nikakve veze između sebe, međutim na kraju se otkrije, pošto eto i to je kao neka otprilike ideja romana, da je sve što se dešava u svetu nije slučajno, da smo svi mi povezani na neki način i kako je rekao onaj kineski mudrac, znači kada leptir zalepoša negde na jednoj strani sveta, na drugoj će da dođe do uragana. Znači, ideja je na kraju se, znači, svi ti likovi koji na izgled deluju potpuno nepovezano između sebe, shvati da su svi itekako upleteni, umreženi, povezani i da smo zapravo i mi kao čovečanstvo takvi, da bi trebalo tako i da se ponašamo, da shvatimo da smo zaista na ovoj planeti samo jednom, da samo jednom postojimo svako od nas i da bi trebalo da se povezujemo i uvezujemo, a ne da se razdvajamo. Evo, samom porukom je da završimo današnje prelistavanje i priču o knjizi, još jednom da pomenu. Da, ja samo da kažem, znači, knjiga imala promociju u Vuku. Sada je, pošto se pokazalo poprilično interesovanje za u četvrtak, 24. januara, to je znači ovaj sad prvi četvrtak, u 7 uveče, klub Lautrec, to je Resavska ulica. Lautrec je odnedavno se tako zove, bivša Resava, oba su naziva. Ponovo je književno veče, učestvuju književni kritičar Želi Dragničević, Irina Marković, pesnikinja i publicista, i Nikola Vlaković, novinar i publicista, i ja. Koliko čujem, bit će dosta sveta, bit će zabavno. Evo, mi pozivamo gledalce da dođu. Yes, kogod je zainteresovan, će. Gazda je rekao, hvala. Gazda je rekao da časti prvu rakicu, pa ko prvi dođe. Pa eto, da dođe. Yes. Hvala vam puno na gostovanje. Molim, hvala vama.